Sinoć tokom nominacija za drugari su birali između reality učesnika Zvezdana Slavnića i Žane Đorđević, a prva koja je nominovala bila je Ana Ćurčić. Ja bih prvo o Žani. Mislim da je ona pravi prijatelj, da ima dostojanstvo, stav, šmek. Našla mi se ovdje i veoma je objektivna. I neko s kim bih se napolju sigurno družila, rekla je Ana, pa je krenula da komentariše Zvezdana. Sinoć smo imali jednu situaciju, ja sam sinoć imala sa njim situaciju zbog koje sam shvatila šta sam se zaljubila u njega. On ima veliku dušu, ali je zaključao neke osobine koje su jako dobre, istakla je ona pa dodala. Pokaži kako se boriš za prijateljstvo i svoje odnose, kako si naučio iz kuće iz koje dolaziš. Poslaću te u izolaciju da se odmoriš jer ti to treba, rekla je Ana. A mnogi u Beloj kući su ovo protumačili kao malu osvetu.